za Milana, zato što sam baš pratim što on govori i kako pecka i to. Ajde kažem 95% što kaže, on verujte mi kaže istinu samo kroz šalu. Svi mu opraštaju, svi se smeju, neko i ne čuje, ako ne prati kad je, kad je buka za stolom, ali verujte mi da kažete kako istinu kroz njegove pecke. Ne kažem sve, naravno, nekad preveliča, ali većinom je tu negde ta neka baza, tako reći. Što tiče Žiža definitivno što se tiče te bezazlene laži, da nema para, da nema kreme, da nije rekla ovo, da nije rekla ono. Ali naravno to nikog ne ugrožava, ugrožava više nju i njenu reč, a ne toliko nas. Što se tiče bujne mašte, da, definitivno Bora je pobedio i ne bi složila sa Mićom da su bezazlene i da ne ugrožava. Evo danas je primjer to kada je rekao Janjošu, u trenutku kada je Miljan poludeo sa Viktorijom, kad su imali, rekao jedno Miljan nešto priča za tebe, Janjošu, a svi znamo da Miljan teško prihvata bilo kakvu kritiku, kao što je rekao Bane, to smo se uverili, tako da je on krenuo, Janjoš i mogla je da... Isto da sam bio nešto nervozno, došao bi Miljan... Da, zamisli, da, zamisli. Još obojica nervozna. I tu je mogo da napred... Nastalo bi bez veze. Ne. A dobro, nema veze. Ne prihvataš ni lošu kritiku, a sad doći ću do tebe. Ne prihvatam to što ste mi rekli da ne prihvatam. Ajde, kija ima da kija. I u tom trenutku je zaista ti mogo da napraviš problem. U tom trenutku zaista si mogo da napraviš problem veliki, pogotovo njih dvojica ako se spoje sa time u tom trenutku, to je to. Što se tiče Miljana, ja sam ostavila to na svojoj koži, da neke stvari, kada iznosiš svoje mišljenje, treba da kažeš izgleda, da sve to bude pod sumnjom, ne možeš da kažeš to je tako, zato što pogotovo neke stvari, evo primjer to, ja sam, postoji emocija, oni su se, ne znam, zaljubila ja, evo ne pojma šta si tačno rekao, ja i Filip, možeš da kažeš meni tako izgleda ili tako, ne možeš da kažeš da, to je tako, jer to ugrožava lično mene. Tako da sam to osetila na svojoj koži, da se preuveličavaju neke stvari, da se stavljaju meni reči u usta, da kada, recimo, Mića kaže nešto i tako dalje. Ako budu bilo šta komentarisao na ovu temu, ja ću opet biti okarakterisan kao zaljubljen čovjek. Ja ću ja čutati, neću ništa reći. A vi ljudi ostali razmisli. Ja više ovo spominjati neću. Tako da sam ja to osetila na svojoj koži što se tiče toga. Miljana bi tu stavila kao neko ko preuveličava stvari i ne prihvata kritike. To jeste tačno. I upada svima u reč. Ja uvek ga saslušam kad on ima nešto kaže. Iako se ne slažem, ali ne skačem na svaku rečenicu. Saslušam lepo, pa posle kažem svoje mišljenje. Meni smeta kad mi upada u reč. Većini verujem da smeta, neki to kažu glasno, neki ne, nisi jedini koji upada u reč, da se razumemo, ali da kažem da si među prvima koji, i da isto, da, Saška je ta koja je rekao to, kampanjac, definitivno, ja sam to videla, na jednom primjeru to je bilo Nikola i Luna, kada je išla od osobe do osobe, od para do para i pričala neku priču kako je ona videla, ali to je njena igra, i pričala i za mene Filipa. Kad je bio snimak. Pa i danas isto za divnu. Ja nikada ne izmišljam, ja samo komentarišam, recimo, što vidim. To je tvoja igra. Isto za divnu danas joj usadila. Ja sam rekla da Zaška možda radi definitivno negde kampanja za predsednike, jer ona toliko usadi ideju nekome, divna je htela da odustane, jedva smo je vratili nazad. Dovoljno su bile dve, tri rečenice Saške da ona... Ali to ne bi isto rekla kao neko... Mislim da to više igra, ne toliko izmišljanje, koliko... Ko se pecne, pecne se. Neću da lečim svoje, kako kaže, lične frustracije na Miljanu. Da nema Bore, verovatno bi izabrala njega. Ali s obzirom da... Ne. Ali s obzirom da se samo... Ja ću izabrati šta ja hoću. A meni nije problem, ja sam tebi rekla. Što mi je tebe rekla, prekidaš svaki govor. Navela mene i Saša. Ne, ja ti govorim... Pa brate, onda pustite iske. Zato ti govorim to što serete. Jedno priče, drugo radite, reće mislite. Ali ona Miljane ne govori za sebe. Pa neka govori. Da nema, verovatno bi izabrala tebe, Miljane. Svi mogu da pričaju, mogu ja, tako da saslušaj me. Tako da verovatno bi izabrala njega, zato što sam ostala to na svojoj koži, ali s obzirom
da se to desilo jednom, ne može toliko da me ugrozi, osim ako ja to ne dozvolim. I tako da, ako se, svako ko se pesne, pesne se. Ali izabraću Boru, zato što on to radi konstantno. Od bezazlenih šarenih laži do ozbiljnih stvari, gde zaista može nešto da se desi, ali ovaj, u svakom slučaju svi mi nekada nešto, da ne kažem, ajde izmislim, ajde preuveličamo, kao što eto, i da napomenem, dešavaju se ovi gluvi telefoni, znaš, kad neko nešto kaže, onda druga osoba nadoda, pa treća i tako dalje, i onda ispadne krš. Tako da ovaj, biram Boru.